Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je prilikom obeležavanja dana Bezbednosno-informativne agencije i 22 godine rada da nikada nije bio veći unutrašnji pritisak različitih spoljašnjih službi koje žele da skrenu put Srbije i naglasio da je put Srbije jedini dobar put. Nebojša Bakarec, narodni poslanik, je naš sagovornik na ovu temu. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i hvala na pozivu. Hajde krenemo od toga, ko su agenti uticaja koji se bude, komplikuju stvari u zemlji, žele da naprave nered? Da li oni nužno moraju da budu neki strani plaćenici ili su oni možda neki ponovo aktivirani bivši političari? Pa ne, znači, mislim, taj izraz je možda ispao iz upotrebe. Znači, agenti stranog uticaja, to je ovaj dobar izraz. Dakle, peta kolona i svi ti koji to rade, da naglasim, mislim, uglavnom to rade na zakonit način. Dakle, primaju određena sredstva, to se vidi u APR-u, rade protiv države, ne prelaze onu granicu. Međutim, neki prelaze, jer BIA redovno, kad već govorimo o proslavi BIA, BIA redovno pronalazi strane špijune. Dakle, to su, nažalost, Srbi. Recimo, imamo slučaj one trojice koji su špionirali tamo na granici u ime albanske i ove službi lažne države Kosovo. Pa su postavljali uređaje snimanje, snimali kretanje vojske. Uhapšeni su, pa imamo slučaj one trojice, valjda, da li iz Krušika, koji su dostavljali podatke iz naše, dakle, namenske industrije, Albancu, biznismenu koji ima kompanije u Severnoj Makedoniji, ali Albanac koji sigurno radi sa obaveštajnim albanskim službama. Dakle, to se lepo suzbija. A ko su ovde ljudi? Pa to su poznati. Pazite, sad je ono što su od izbora, jeli, u junu, se pokazalo da je cela opozicija postala antisrpska. Dakle, ko su ti agenti stranog uticaja? Pa cela opozicija. Znači, leva, desna, gornja, donja, zelena, plava, žuta, svi su se sad u stroj stavili protiv Srbije. Ono što je značajno, trebalo je pažljivo slušati, to je divno što je predsednik govorio, prvo na toj svečanosti, ali je trebalo pažljivo slušati. Naravno, on u dužem vremenskom periodu govori o tim pritiscima. Samo sad je rekao da su ti pritisci doživeli svoj vrhunac i očigledno će se povećavati. Iznutra, da. Tako je. A zašto je to tako? Dakle, prvo, mi se nalazimo, naravno, mi ne znamo, ali već u svetu, dakle, na našem je okruženju, jer to je iza Rumunije, koja se graniči sa Srbijom, je rat u Ukrajini. Dakle, to je tu blizu. Znači, nema ni 1000 kilometara, ja mislim, do fronta. I imamo drugi rat na Bliskom istoku. Dakle, mi se nalazimo u predvečerje možda Trećeg svetskog rata. Dakle, to je jedan razlog za te pritiske. Drugo, Srbija je, kao što je bila i Jugoslavija, zemlja sa specifičnim i posebnim geostrateškim položajem, gde smo izloženi upravo na nezgodnom mestu i naša politika, takva kakva je sjajna, čini to da smo izloženi pritiscima sa svih strana nikad većim. Dakle, jer Srbija, da podsjetim, ima dobre odnose i sa Kinom i sa SAD, i sa Evropskom unijom i sa Rusijom. A mnogi od njih, ili iz sveta, razno razni, najčešće sa zapada, bi da to promene, bi da nahjere Srbiju, da bude jednostrana, znači, da. Put Srbije, to što je rekao predsednik, je prav. To je naš put, to je srpski put. A ovi bi da promene, da to bude srpski put ka SAD, srpski put ka EU, srpski put možda ka Rusiji, ne otkud znam ka kome, ka Nemačkoj. Ne, Srbija neće odustati od svog puta. A treći razlog je, dakle, su ova dva rata. Dakle, akteri ratova, na ova dva velika, koja zaista prete da prerastu u Treći svetski rat, akteri i oni koji su se svrstali na strane u tim ratovima, pritiskaju Srbiju i sve su nervozniju i zato raste taj pritisak, je postao, kao što predsednik kaže, neizdrživ. I četvrti razlog je zašto se ta napetost povećava, pogotovo na nas, zato što sad u novembru, četvrtog, ja mislim, prvi ponedeljak u novembru, to je taj dan, su američki izbori. Izbori, da. Raste napetost, šta će biti? Dakle, ja samo mogu da ovako racionalno vrlo kažem, pošto je kandidat Kamala Harris. Ona je bila potpredsednica i dalje potpredsednica SAD, ona baš se nije pokazala da je vična politici. Znači, Amerika nema
demokratska partija nema dobrog kandidata, ako ona bude izabrana, to nije dobro za našu planetu, nije dobro za svet, nije dobro za, da kažem, izvesnost, povećava izvesnost da će zaista izbiti treći svetski rat. Dakle, njena politika je jako loša i o tome govori Trump. Ako Trump bude izabran, govorimo realno, znači on za 4 godine kad je bio predsjednik u svom jednom mandatu nije izazvao nijedan rat, s čim ne može da se pohvali nijedan praktično američki predsjednik osim njega. Dakle, to izaziva ogromnu nervozu, a predsjednik, setimo se u ranijim prilikama, predsjednik Vučić je govorio da je Beograd praktično i Srbija, da su postali kao Kazablanka u ono predratno doba, pred Drugi svjetski rat, gde sada u Beogradu i Srbijom vršljaju, naravno naše službe rade svoj posao, ali vršljaju agenti sa svih strana, sa severa, juga, istoka, zapada. Da, evo ja sam našla, izvinite što vas prekidam, sećam se one izjave, to sam baš izdvojila, kad je predsjednik izjavio da se krijem od svog naroda, ne pada mi na pamet, pancir da nosim neću, mafiju pobeđujemo, o glavu smo joj dobrim delom odsekli, ali ima još nervnih završetaka, rešit ćemo to u narednom periodu. Sećate se te izjave nekako i rekao je da neće da odstupa i naravno sasvim vodi jasnu jednu politiku. A dobro, pazite to... Koje se mnogima sad, ova izjava ako gledamo, pošto uvek imamo i te neke političare koji su odjednom vas krsli nakon određenog perioda, imamo i kriminalne klanove. Dakle, ta opasnost o kojoj je govorio predsjednik je pre svega dolazi iz unutra. Dakle, od nasilne i ekstremne opozicije i naravno na prvom mestu ovog odbeglog narkokriminalca koji sigurno da sarađuje sa određenim službama, jer on se verovatno nalazi u Južnoj Americi. Mislim da te velike službe su detektovale gde se Zvicer nalazi. Dakle, najveća opasnost preti od njega, jer to su pokušana i pripremana najmanje 3 atentata. Ali ono što je opasno je što Zvicer sigurno sarađuje sa opozicijom i sigurno je da i finansira, pošto on ima neograničena sredstva u stotinama miliona evra koja može naravno da prošvercuje u kešu, sad na koji način, u našu zemlju. Teško je to detektovati, ali može, ili pošto sigurno da neće da radi preko računa. Dakle, to su opasnosti koje vrebaju po predsjednika. Ali također moramo da znamo da, dakle, da je strašno da je u sve to uključena naša opozicija. Znači, to od praktično maja prošle godine, mi smo svedoci, dakle, vodi se specijalni hibridni rat i on praktično ne prestaje. Dakle, on je pojačan od ovih junskih izbora gde je opozicija opet potučena do nogu. A unutrašnja situacija naša je stabilna. Znači, Vučića podržava preko 60% građana. Koaliciju SNS, sam SNS oko 50% plus koalicioni partneri. Dakle, ovi ekstremisti i ovi koji prete i državi imaju jako malu podršku. I to samo da podsjetim građane, za 5 godina, znači računajući i 20-u, smo mi imali i ovu godinu 4 puta izbore i na svim tim izborima je opozicija do nogu potučena, odnosno i opozicija je potučena do nogu na svim izborima od 2012. godine do sada. I to moramo da znamo. Ali sve zbog ovih faktora kojima smo sad govorili, specifičnih, u ovoj godini taj pritisak te pare koje ne dobijaju, to ipak mora negde da bude, da se oseti, da se vidi, onda se pravi apsolutno haos. Pa vaša opozicija, recimo, vaša televizija je to istraživala sjajno, na primjeru NVO, koliko dobijaju, a ja posebno, pa smo zajedno to radimo, ja sam i vaš kolumnista na sajtu, nije važno, i to je važno. Dakle, zajedno smo došli do sličnih podataka. Dakle, otprilike godišnje se sam za NVO iz inostranstva, iz državnih i ovih nevladinih izvora organizacija Rockefellera, ali i državnih sa zapada, slije godišnje u protiv države 80 miliona evra. Znači svake godine, u toku ovih 12 godina. Dakle, to je u destruktivne svrhe. Sad su se malo preračunali, pa su, i to je dobro za Srbiju, da su SAD i Evropska unija zvanično i, mislim, neodustajno podržale našu litijumsku energetsku politiku, što je njihova energetska politika. Tako da se nadam da će odustati od finansiranja ovih, naprosto ne mogu drugačije da se nazovu, antilitijumskih ludaka i histerika.
Jer to je antievropska, antiamerička politika opozicije. Da. Ali ono što je značajno, evo samo da kažem, znači predsednik je lepo rekao upravo o ovim pritiscima tada. I to je, niko neće da priča o miru, svi bi o pobedi. Mi tu moramo da se sakrijemo ispod kamena, dakle moramo da se sklonimo, ali da sačuvamo obraz, narod, zdravu pamet i racionalan pristup u rešavanju problema. I još je rekao, šta je nama činiti? Dakle, srpski smer, naša politika, jednaka ekvidistanca prema svima, dakle, da prevedem, što je potpuno racionalna politika. Mi ne treba da se mešamo u tuđe sukobe, mi ne treba da učestvujemo u tuđim ratovima, dakle, mi moramo da sačuvamo naš mir, sve to naši građani podržavaju, mi treba da gledamo svoja posla, da čuvamo i razvijamo Srbiju, što i činimo, i to je jedina politika koja sada čini dobro za Srbiju, jer vidimo kako prolaze oni koji se zauzimaju strane u bilo kom u ovom sukobu koji preti da preraste u treći svetski rat. Da, ali s druge strane imali smo i izjavu predsjednika kad je rekao za mene je gotovo nemoguće da izdržim taj pritisak. To je na dnevnom nivou mojih kolega i prijatelja i sa jedne i sa druge strane. Želići da skrenu put Srbije negde drugo ili kako oni to smatraju u pravom smeru, a taj pravi smer je ili ovamo ili onamo, a nikako ono što smo mi uz podršku naroda zacrtili, a to je taj srpski smer. Upravo tako. Srpski put. Znači ono što je tu nama, kako bi rekao, temelj, odnosno odbrana, jer da mi 12 godina imamo stabilnu situaciju. Dakle, imamo sjajnu ekonomsku situaciju. Srbija je jedan od druga zemlja u Evropi po stabilnoj ekonomskoj situaciji i po napretku. Dakle, dobili smo investicioni rating. Znači, svi argumenti su na našoj strani. Imamo političku ideju, imamo lidera, koga gotovo niko u svetu nema. Dakle, imamo temelj na kome ćemo da gradimo. Imamo predsednika vlade i predsednika Srpske napredne stranke. Imamo predsednicu Skupštine, imamo čitav tim. Mi svi radimo i dišemo kao jedno. Dakle, to je najbolja odbrana od svih ovih pritisaka, jer imamo političku ideju. Dakle, mi nismo ljudi SNS, dakle, kao neki temelj ili zaštitnik države. Nismo ljudi bez političke ideje. Morate imati političku ideju. Morate da imate rezultate. Znači, sve to imamo i to je naša najbolja odbrana od ovih pritisaka koji će postajati sve jači. A to je i nekakav signal da se neke stvari, upravo jačanje tih pritisaka, stvari bliže kraju. Jer rat u Ukrajini traje preko 3 godine. Ovaj rat na Bliskom istoku traje godinu dana, ali praktično mi vidimo da u Gazi taj deo rata je pri kraju. Da. Tako da što je bliži kraj tome, svi akteri postaju sve nervozniji i onda je jači pritisak na nas, ali mi apsolutno možemo od toga da se odbranimo. Da, najveći nekako pritisak u nas. I bio je jedan od tih da. Koji nas brane. E sad, urednik Šolakovog nedeljnika Radar Zoran Preradović, gostujući na takođe Šolakovoj tajkunskoj N1 televiziji, javno je huškao narod na građanski rat i ponovo su mogle sa ove televizije da se čuju pretnje upućene predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću. Pa da pogledamo. Sednete kod predsedništva i okružite ga ili kod vlade i istaknete jedan zahtev, ne pet, ne sedam. I onda vidite šta se dešava. Pri tome, lideri opozicije u toj situaciji, koji imaju imunitet, moraju da iskorače napred, jer ih donekle štiti imunitet i da prime, ako policija dođe da tuče ili primenjuje silu, da prime prvi pendrek. Jeste vi videli takve poteze kod opozicije? A ja vam garantujem da ako se to desi, da će sutra dvostruko ljudi biti više oko predsedništva. Pa nema dvostruko više ljudi. Da, ba, to je, da, upravo je to smešno. Nije samo taj Preradović to pretio, pretio je Ćuta, to je opšte narodni ustanak, je trebao da bude u Loznici, pa onda posle tog fijaska Ponoš kaže nikad veća podrška nije posle tog mitinga komentarišući. Pazite, vaša televizija je, naravno, to je bio prvi sat mitinga i kuća bila tamo, dakle, to je bilo oko 700 ljudi u tom trenutku. Međutim, ukupno je tu cirkulisalo, i to je predsednik lepo saopštio, što je to prebrojano u glavu, 1300 ljudi maksimalno tokom tih 5-6 sati novinari, gosti, prolaznici, dakle, ali na samom snimku koji je vaša televizija dronom, znači od početka do kraja sa sve četiri strane,
se vidi da tu ima oko 1000 ljudi. Dakle, 1300 je ukupno tokom 5-6 sati. Njihov izvor, to je ovaj arhiv javnih skupova koji uvek laže, koji oni samo dvostruko povećaju broj, jer ne idu kao opozicija da lažu 5 puta više, 10 puta više. Arhiv javnih skupova je rekao 2000, do 2000. Ali, kažem, bilo je 1300, 700 do 1300, zavisi u kom delu dana. Dakle, to je njima opštenarodni ustanak, to je povećanje njihove podrške kad im dođe 700 do 1300 ljudi. Dakle, nema toga, se pokazalo da je ta njihova zvečka, odnosno koska koju trenutno glođu, pre godinu dana su glodali kosku dve zloupotreba, dve tragedije. Tu kosku su bacili, sad imaju litijumsku kosku već jedno 4-5 meseci. Oglodaće i tu kosku, bliži se na toj koski, više nema mesa, nemaju šta da glođu. Znači, uskoro će baciti tu kosku, naći neku novu zvečku, kao razmažena dečica. Ali još uvek nisu odustali, međutim, i kao što je sam predsednik upravo na obeležavanju 125 godina naših bezbednostnih službi, 22 godine bije, rekao, dakle, da je opala za polovinu. Znači, da se prepolovio strah od litijuma, dakle, podrška zabrani litijuma. I to će da pada. I to je upravo ovaj fijasko njihovog skupa u Loznici pokazao. A naša opozicija, to što ovaj govori i preraduje, to su pusti snovi. Naša opozicija, policija nikoga ne tuče. Naša policija je majka Mara. Naša policija je najbolja u Evropi. Naša policija na kraju ima uz vojsku jednu od najvećih podrški u narodu. I drugo, kažem vam, naša policija mazi protestante prema tome što se oni nadaju da će neko da ih tuče, tuku se oni međusobno i to je dovoljno, a nikakvog eskalacije bilo čega ne. Tako da su to gluposti sve što oni pričaju, jer nemaju politiku, odnosno očajni su. E sad, šta će u tom očaju da izvedu? Ja sam nešto načuo da će sutra biti neki protest u Beogradu. Sam samo načuo, nisam siguran. Ali je to bedno zato što u Loznici su, dakle, sve opozicione stranke, jedno 15, i sve NVO, kojih ima jedno 20, antilitijumske, uspele da skupe između 700 i 1300 ljudi iz cele Srbije. Što govori da oni nemaju podršku. I nemaju podršku za ovo. Međutim, pošto se radi o ekstremistima koji su spremni da napadaju, da rade blokade, da napadaju ljude, da opet napadnu, ne znam, železničku stanicu, sad možda napadnu i autobusku stanicu, jer i ona postoji. Ko zna šta će da napadnu, gazelu, predsedništvo, skupštinu. Znači, to je opasno zato što se radi o ekstremistima koji su izgubili glavu. E da, ajde da pogledamo onda opozicioni dvojac i novinari medija koji se nalaze u vlasništvu tajkuna Dragana Šolaka, Nenada Kulačanin i Marko Vidojković. Pozvali su na paljenje Narodne skupštine, a potom su otvoreno priželjkivali i smrt predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Da je to dobro da ostaju ti zapisnici da jednog lepog dana, kad bude se ponovo spaljivala skupština i on izgore. Pričali smo kako je budala. A to, kako smo ga nagrađivali. Ne, kako smo ga molili da se smiri kada šizi. Jeste, ne, Bože, se prevrne. Poslednje što bismo želeli je da se predsednik prevrne pred kamerom. Ja ću opet da šerujem. Nikakve smo sreće. Znači, ono, ne daj Bože, kad bi se ovaj prevrnuo, vi bi našli gore od njega. Da, meni ovo nimalo nije smešno, niti mi je zanimljivo, čak što više stvara mi strah. Zanimljivo je da se godinama već novinarska udruženja... Jer niko ne reaguje. ...ne oglašavaju da osude, jer ovo dolazi sa Šolakovih medija. Dakle, ovo dolazi sa Šolakovih i Đilasovih medija koji ovo promovišu i na televiziji i na svom sajtu. Znači, stalno puštaju ovo i to je za osudu, jer ko normalan u Srbiji možda podržava neki novi mračni 5. oktobar, odnosno paljenje naših institucija. Dakle, to je jedno. Plus, oni pozivaju da neki ljudi tamo izgore. Pa znate šta, u konclogorima su tako nacisti spaljivali ljude. Nacisti su pozivali da ljudi gore tamo. Ispaljivali su i gušili Jevreje i tako dalje. Dakle, ova dvojica pozivaju na ubijanje. I to treba osuditi. Najoštrije osuđujem ovo. Međutim, kakva su ovo dva ludaka, pokazuje i drugi snimak
koji je vaša televizija upravo pustila, koji sa tajkunske televizije ne puštaju, a to je gde su oni, njih dvojica, kad su doveli gosta, baš to je, mislim, ova ista emisija, najstrašnije iskritikovali Ponoša i savjetovali mu da prestane da se bavi politikom, ne samo on, nego svi lideri i cela opozicija. Dakle, zašto? Pa zato što, u stvari, lideri opozicije su ova dvojica. Šolakovi mediji, Žaklina Tatalović je u stvari liderka opozicije, jer oni su mnogo sposobniji od lidera opozicije. Šolak je lider opozicije, Đilas, svi ovi, ne znam, Draža Petrović. Baš sam htjela da vas pitam kakva je uloga medija u svemu ovom. Dakle, oni su mnogo moćniji nego sadašnja opozicija, pa onda treba da istupe i da se kandiduju sa ovim programom. Dakle, spaljivanje skupštine i spaljivanje ljudi. Htjela sam da vas pitam baš i kakva je uloga medija u svemu ovome kad imamo ovakve jedne izveštaje. Izvinite. Kakva je uloga medija? Što imamo ljude koji ne gledaju... Dobro, uloga ovih medija, Šolakovih i Đilasovih, isključivo da vode hibridni specijalni rat, da rade protiv države, da šire ovakvu mržnju. I da se setimo, dakle, ljudi, nije to samo prazna pretnja. Pre 4 godine, 2020. godine, su oni zaista krenuli da spaljuju Skupštinu. Sva sreća, policija brzo reagovala unutra, pa su ugasili požar u početnom stadijumu, ali su napadali Skupštinu i uništavali i okolinu Skupštine 7 dana. To su oni radili. Jesu to upravo te strane pare koje mi kažemo da ulaze u zemlju i da moraju da se negde opravdaju? To su te pare i to su ti agenti stranog uticaja. To je ta peta kolona koja je ovde, malobrojna je, ali je uvek opasnost zato što sa ekstremistima nikad ne znate i lodacima šta će sledeće da urade. I to je i naporno. I Vladan Petrov je u tim stalnim protestima i vaša kuća je objavila taj tekst i Politika i svi mediji je objavio jedan tekst, to je kritika stalnih protesta i stalnih tenzija koje se rade protiv države. Sjajan tekst Vladana Petrova, redovnog profesora Pravnog fakulteta. Hajde pogledamo upravo, imamo i prilog upravo o ome što ste pričali sa Šolakom gde ga napadaju, pa da vidimo. Ali što se tiče ljudi koji su išli na onolike proteste, njima je veći problem to što se čini da se opozicija pretvorila, dakle, u nekoga kome je glavni cilj da objašnjava šta se dešava, a većina ljudi zna šta se dešava koji su na ovoj strani. Dakle, vi ste kao neki pokretni konferencije za šta? Imaš li ti ideju šta bi ti radio da si opozicija u ovoj situaciji? Ja isto mislim da na ulici ne mogu... Imam. Ja bi za vaše mjesto prestao se bavim politikom. Zabranjen ulaz novim ljudima u politiku? Pa znaš šta, pošto je sve vrlo zauzeto, razumeš? Šta je zauzeto? Dok se malo ne redovi u opoziciji... A šta je zauzeto? Pa zašto se ponovo sad zajedno? Pa mi smo ovde zajedno na temi koja je kohezijona i zato što je to društveno odgovorno. Mi nismo zajedno u svemu i nažalost neće naši odnosi da ozdrave do onog nivoa gdje su bili u decembru prošle godine. Mnogi ljudi su u fazonu da si toliko bio za bojkot sada zato što nešto duguješ Đilasu zbog toga što si bio njegov kandidat na izborima predsjedničkih 2022. Kada sam razgovore vodio sa vama iz opozicije tada, to je sve delovalo samo ne kao skladno, ali neću sada... Ne kažem ja da je bilo skladno. To je bilo, brate, ono... Marko, ja sam zbog toga što si ti tada kroz razgovore saznao, a ja sam to saznao na svojoj koži. Kakva je strategija onda u obaranju ovakvog režima? Znači, ajde da baš me zanima kako ti vidiš u budućnosti strategiju u kojoj bismo došli, osim da ovo ne bude neki prirodan način. Malo smo se i nasmejali. Jeste, ali to vidite ono što sam govorio. Dva lidera opozicije... Vidojković i Kulačin upravo smenjuju, šutiraju izvan politike hrvatskog NATO generala, čiste sebi put, jer kažem vam, televizije N1, Nova S, Danas, Novine Nova, to je u stvari prava opozicija, tu je prava moć. Tu su ljudi koji ih vode. Kad oni imaju proteste koji su jadni, mislim, ovi sadašnje opozicije Đilasovi, ovi ih navode, promovišu, oni govore mnogo bolje od njih i kažem, onda ono treba da istupe, znači to je lista Šolak Đilas, prvi kandidat na toj listi Žaklina Tatalović, drugi
kandidat Marko Vidojković, treći Kulačin, pa onda opet ona, kako se zove ova, što Newsmax vodi četvrta žena na četvrtu. To su njihovi kandidati, to treba ta lista da bude, pa da vidimo koliko će oni glasova da osvoje na sledećim izborima. Hvala vam na ovom gostovanju. Hvala i vama.